Dakle, ovo se može nazvati nesrećom, zato što je stradalo šestoro ljudi. Dakle, imali smo dva nivoa povređenih, to su lakše i teže povređeni, ali želim da kažem da zapravo lekari u Pirotskoj bolnici i Pirotska bolnica kao celina imaju dosta iskustva u velikim nesrećama, zato što smo pored autoputa i godinama unazad imamo povremeno, nažalost, nekoliko puta, nažalost, situaciju da moramo da zbrinjavamo više unesrećenih. Bilo je tu povreda na železničkim prugama, imali smo, nažalost, veliko iskustvo i u NATO bombardovanju i tako dalje. Prema tome, mislim da je sistem trijaže i zbrinjavanja ovih ljudi odrađen na najvišem nivou. Hvala klinici u Nišu koja je izuzetno brzo i profesionalno reagovala, ali ono što je najvažnije, to moram da kažem, imam utisak da su naše klinike za opekotine, nažalost, zahvaljujući krizi i nemaštini, tehničke, a čini mi se i ljudski, delimično pale u odnosu na ono šta smo mi nekada imali, tako da izuzetno mogu da pohvalim potez menadžmenta Tigar Tajera, koji su obezbedili da ovi ljudi, njihovi radnici, zapravo odu na najbolje moguće klinike u Evropi, koje su tu opremljene čak i bankama kože i tako dalje, gde će ovi ljudi zaista dobiti apsolutno najbolju moguću negu i zbrinjavanje na ovom kontinentu. Teško je govoriti o težini povreda, o posledicama, ali da budemo optimisti. Da. Ipak, svi su trenutno vitalno stabilni i to je najvažnije. Ovi koji su kod nas, ova tri čoveka, oni su i lakše povređeni i smatram da će taj trend da se zadrži. Što se tiče druge trojice teže povređenih, pred njima je jedan dug put oporavka, jer kod opekotina je najvažniji profesionalizam, borba protiv infekcije i strpljenje. Šta, vi ste ih videli, šta su oni imali od opekotina u odnosu na ovu trojicu ovde kod nas? Pa gledajte, njih je, praktično je to je klasična slika. Voltin Luk je njih najpre, da kažemo, povredio po otvorenim delovima tela, po licu i šakama. Međutim, ono što ne valja kod tih opekotina jeste da se po pravilu palio delo. I znači, ostatak tela, koliko je zahvaćen kod koga individualno, u stvari je zavisio od toga koliko su pre mogli da ugase požar na radnom odelu. Tako da, mislim da su ova trojica nekako kasnije zahvaćeni i brzo uspeli da se ugase, dakle ranije, tako da imaju vrlo malo opekotina po telu, dok su trojica o kojima govorimo, koji su otišli u inostranstvo, zapravo duže odelo je duže gorelo na njihovo. Doktorka Paravina je stručnim izrazima objasnila šta ste vi sve ovde preduzeli, tako da su oni stabilni došli u Niš. To se uopšte nije dovodilo u pitanje, znači već od momenta trijaže na prijemnom odeljenju, uz svakog pacijenta je bio po jedan specijalista, reanimatolog, anesteziolog, po jedan anestetičar, po jedan specijalista, hirurg ili ortoped i sestra. Dakle, mislim, to je ovako jedan svetski nivo. Ljudi su kompletno zbrinuti, pokriveni antibioterapijom, obezboljeni, da tako kažem. Nismo dozvolili gubitke, jer oni sada imaju velike gubitke tečnosti i elektrolita. I tako da su oni vitalno stabilni. Mi smo, što se kaže, stekli uslove kolegama u ustanovama višeg ranga da sada mogu da rade onaj drugi deo, ali stabilisali smo organizam. Šta ste konkretno malo pre u sali radili? Da, sad sam obrađivao u jednom bezbolnom stanju, to jako boli, znači u jednom konfornom stanju, pre svega za pacijenta, a onda i za mene, da u aseptičnim uslovima, obradimo rane kod ovih ljudi koji su kod nas i koliko sam na prvi pogled, znači još je rano, treba možda još jedno 48 sati da bi se sve to demarkiralo, ali ima, kod ovih ljudi ima mesta za optimizam. Stručnjaci kažu da su opekotine, da nikada ne treba prognozirati s obzirom da može, a deluje i na neke druge organe u onom, da tako kažem, negativnom smislu, da se nadamo da se to neće dogoditi. Tako je, mislimo o tome, s obzirom da je bio udar struje,
Naravno, u prvi mak smo mislili pre svega o kardiovaskularnom sistemu, centralnom nervnom sistemu, i to je, znači, oni su bili, da kažem, u poluintenzivnoj nezi, stalno su se pratili vitalni parametri, i sada, posle već, da kažemo, 24 sata, možemo reći da je to u redu, bubrežne funkcije su u redu, ali naravno, znači, na sve ostalo mislimo i pratit ćemo rane znake, prevenirat ćemo sve što treba. Hoće li neko od njih prvi kući uskoro? Da, da. Mislim da se pacijent zove Jovanović Nebojša, on je najlakše povređen od ima svih, opekotina tu na licu, po licu jeste, malo, da. I mislim da će on već za dan dva moći kući. Ova dvojica, ovome što ste radili, on će najvjerojatnije, ja sam razgovarao s njim, on ima i po licu i po rukama. To je taj. Ne mogu da kažem tačno kada, otiće kući onda kad... Ali važno da će se oporaviti svi. Dobro, da želimo i trojici radnika koji su već u Nemačkoj, ja se nadam, da s obzirom da su u sigurnim rukama, sa one savremene strane, rekao bih, u sigurnim rukama, i da će se i oni veoma brzo vratiti svojim porodicama. Znate šta, mi smo, što se kaže, svi dali delić sebe i ugradili u njih da oni bezbedno stignu. Ne sumnjam u kolege u inostranstvu da će oni to i sa velikom željom i nadom da se što pre vrate izlečeni, eto, ja im želim brz oporavak. I još jedno, menadžment igra je pokazao i na ovakav način da se radi o velikoj fabrici. Pa to je ta briga koju smo, čini mi se, imali nekada, pa kao da je nismo imali, drago mi je da se to vraća, to je briga za čoveka. Stvarno. Briga za čoveka. Jeste. Doktore, sve ovo što ste vi ovde uradili takođe je briga za čoveka. Hvala vam lepo. Hvala i vama.